Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji. Evo jedno malo kratko javljanje, čisto da vas obavestim šta je kako i šta se dešava. Kao što ste videli, nisam snimala jedno vreme, nisam puštala ni filmova, ništa, baš sam se ono bila primirila. Jer u onom mom videu od prošlog puta sam rekla kako mi je dobro i kako idem da šetam i svašta nešto i kako sam se oporavila. Međutim, čim sam ja pustila taj video, i nešto je dugo trajalo, tako da je usred noći izašao video, meni sutradan bilo opet loše. E sad, ja imam osjećaj da je ono napred 3-4 koraka pa nazad jedan. I svaki put kad god se ja pohvalim da mi je eto malo bolje i bolje se osjećam kao danas, ono me povuče nešto nazad. I dalje se borim sa krvnim pritiskom, to mi je za sad najveći problem i to što mi se vrti, što mi je muka i svašta nešto. Ali evo bar imam sad više dobrih dana nego loših. Uglavnom iz mog iskustva mogu da vam kažem da je post-covid teži nego sam COVID. Znači, onog trenutka kad mislite imam koronu i sve je to prošlo i prošle 2 nedelje izašla sam iz izolacije, e onda posle toga dolazi svašta nešto. Dolaze posledice. I jako puno ljudi, bila sam kod interniste i on mi je čovjek ispričao da jako puno ljudi ima koji imaju problema sa hipertenzijom. Ljudi koji nikad nisu imali visok krvni pritisak, kao ni ja. Ja sam čak što više imala nizak krvni pritisak. Vidite, frizuru nisam namestila da vam se snimi. A eto sad se dešava to. Mislim, toliko je to bilo strašno da znači ljulja lome non stop i nisam mogla da funkcionišem. Juče sam imala neki dan, prekoče mi je bilo ekstra da vam kažem to. Čak sam posle više od mesec dana išla kod nekog na kafu. To je uspeh bio. Ali juče mi je bio dan, znači odmah posle tog divnog dana, dođe taj jedan loš. I da ste me pitali šta mi je, da me bilo ko pita šta mi je, ne znam da kažem šta mi je, ali se ne osjećam dobro. Ne mogu da kažem, nemam temperaturu, ništa me ne boli, ništa mi ne fali, ništa mi, ali sam jednostavno kao što kažu kod nas iz tuđe glave. Znači, ne mogu da funkcionišem, ne mogu ništa da radim, ne mogu da legnem, ne mogu da sednem, sve mi smeta, sve mi je teško, sve mi se vrti, sve mi je muka, sve mi je skroz neko blesavo stanje, znači stanje koje ne možete opisati rečima da kažete, e sad to mi fali. I evo danas je već nekako malo bolje, krvni pritisak i dalje regulišem tabletama. I ja pijem vitaminčiće i tako to. Ukus i miris su se delimično vratili, nekako selektivno. Neke stvari ne osjećam, neke osjećam. I ne mogu uopšte da nađem konekciju šta je sad to što presudno, ali eto, to je to. Dalje, da, ono, tamo kad sam vam proglasila kako mi je dobro i kako ću da okrenem drugu stranicu i da počnem da živim mnogo zdravije i da šetam i sve. Taj dan sam napravila oko 2000 koraka, što je kao jedna petina od onog što vam je potrebno. Ajde, kažemo da potrebno vam je 10.000 koraka na dan. To je nekih sat i po vremena šetanja. To da bi bili zdravi i da bi održavali zdravlje. Ja sam, eto, za ti 2.000 koraka uveče dobila temperaturu. E sad, da li je to zbog toga što sam išla napolje pa mi je šibao vetar? Ili je to jednostavno tako što jeste, ne znam, ali to je bio prvi i posljednji put da sam išla u šetnju. Za sad, jel? Neću da kažem za posla, ali za sad. Dalje što se ostali stvari tiče i dalje mi je, na primjer, naporno. I sad mi je jako žao nekad što nemam ono tuš u koji možete da uđete bez pregrade. Ne, ni kadicu tuš, ni ništa, znači samo onako ravno put pa da uđete unutra, da ukoračate. Jer ja u moju kadu sad stavim stolicu, hoklicu stavim i onda sednem tu i tuširam se. Ne smem da dozvolim da mi se zavrti u glavi, bojim se u kadi da padnem ili nešto, to mi je baš onako horor. Tako da, dobro je imati tuš.
bez pregrada, bez ičega, stvarno sad čovek tek vidi kad se razboli, onda šta mu treba, šta mu ne treba. I mogu da vam kažem, nije samo za tuš, sad mi se nekako javile mnoge stvari na koje treba da obratite pažnju i koje vodite, treba da vodite računa i na stvari koje su mnogo manje bitne kad ste bolesni. Znači imate neke sasvim druge prioritete i sasvim neku drugu sliku, javlja vam se nešto što bi trebalo, kako bi trebalo da izgleda vaš život. Znate da sam ja i pre svega ovog odlučila da prodam ove salaše jer je bio preveliki za mene i previše posla i sve. Umeđu vremenu su krave prodate, ostale su južunice, one će se, nadam se, ovih dana prodati. Tako da je obim posla što se toga tiče mlečnog govedarstva ono, skroz smanjen. Ali ovaj, ostane drugo, ne samo kuće, ja sam se žalila mamo na kuću, ali kuća je najmanji problem. Sve oko kuće i oko njive, umeđu vremenu smo skidali kukuruz, to je trebalo da se preda na otkup. I dalje ide ona sojine slame za grejanje da se unesu. Znači, posla preko glave i ovaj period, pa skoro kao i svaki period, traži 100% da učestvujete, a vi ne možete. I onda je to jako veliki problem. Znači, treba prioritete postaviti toliko da može da se funkcioniš iako ste vi 3 dana bolesni ili, ne daj Bože, duže. A kod mene to nije slučaj. Tako da mi je sad skroz, i ono, iako mi je bilo žao salaša i svega, iako sam se nešto malo ono razmišljala, sad je ta trunka sumnje nestala i definitivno ono sam 100% iza svoje odluke da prodam. Ovo bi jako lepo bilo kad bi došla neka porodica, 2-3 porodice, možda živi 3 porodice i više ovde i da funkcioniš, napravi svoj biznis. Može jako lepo da se živi od ovoga i ovde, samo treba volje. Eto, to je samo jedan mali presjek, nadam se, neću ništa da obećavam, no nadam se da ću uskoro početi da funkcionišem normalno, pa da kuvamo, spremamo, idu praznici, idu Božić i Nove godine, sve, svašta nešto, treba baš da spremimo onako jelovnik dobar, opet da to bude lako, jednostavno, jeftino, kao što mi volimo. Eto, toliko za sve vas koji ste se pitali gde sam, šta sam i kako sam, jedan mali update, pa se nadam se vidimo sledeći put s trepavicama, što će značiti da sam mnogo bolje. I dalje vas puno volim i pozdravljam i mislim na vas. Ćao, ćao!